Sam? Ti, sam, s njom? Da, ja vadio pupčane vrpce, odvajao ono, i ustavljene sisa, i cirkus bio. Cijel noć pravio porođaj, prvi porođaj. Prvo što je 9 komada. A, u, brat. I šta si radio, si podelio? Tri žuta, tri crno-bela i tri crne. E ti nedostaju? Prijebi ga, žuta, da, učka i bela, kako ne. Vezao se samo s njima, pa zadnjih godin dana sam samo s njima. Kako se zove? Bela i žuta, ova bele boje, ova žuta. Tako se zovu? Pa bela i žuta. Pa ova žuta skroz ova bela. Istarski goniš, to je najlepši pas na svetu. Molim. A svi do kerove moje? Ni svi do moje kerove. To na Facebook ili neko. Ni niko postavio moje kerove. Istarskog goniča i jazavičarku. Belu i žutu. Oni spavaju sa mnom u krevetu. Žive, znaš. Znaš šta sam ja imao? Moj otac pokojni, Malino, belgijski ovčar. Au, to je odličan pas. Pa gde ti je? Šta? Jel ti još u životu? A nije kačalo ima. I co? Au, tuge. A ima, čuješ? Gde ga nabavio? To je onaj kao vučak, ali žut. Pa nije gde ga nabavio, kod po bratima. Vidi mene jebote, ajde beži. Ovo je jako dobar pas, Malino. To je najbolji politički pas na svijetu. Kako? Da, pa najbolji politički pas na svijetu. Evo ovako. Ne, ovako. Ovako. Brate, pas za kiču. Kako je kumeni, kako sam mi sako. Gledaj ti ja nešto pokažem. Aj, prvo nek' dobro. Hoćeš ti ti ododam? Nema. Ja sam ih htio. Bubic. Ua, bubicu! Fetron. To sam učio garantu onom plesom na slovo. Neka poza. Udarit ću nogom. Miki, jel te boli vrat? Mogu da te vrtim u ovoj visini, samo napolj moram. A nemaš ni prostor. Ja prosto, mogu da te vrtim u ovoj visini, samo da se opustim. Ne, voli se s nama stjepa. Zaslužili su obojice, pokaži si. Ne, zvala ste mom te okej. Meni ne treba. Cijeli mi se ovo Jackson. A Miki, evo ne. Pa dobro, Jackson, ovo je bolje, Jackson. Ne, nego me bola ruke. Ko ne vedete se kičmu. Kod mene nije seksualne prirode, nego akrobatske. Moje seksualne prirode. Ona tražila, tako skoči, nisam ništa tražila. Što nikad nis devojku tako stavio, pa ne bio. Mada je ovo malo bucka debela, treba držati to. E, navikao sam ja na heavy weight. Ja sam navikao na heavy weight. Ovo mi... Deco! Milica u redu je, sve u redu. Proplašali ste gospođu Milicu, kretenu jedan. I to da ja. Usrala. Onako si navikla. Sa gotova epizoda. Teodorica, isto dobar pičić. Zbog serije. Kako imaš kjela? Znao sam da se retam. Ovo je mogo čučnje.
Pa cool. A koliko plaćate te divlje trenerke Živoši? Po... Pa ova je oko 600 evra. A ove divlje pošto su? Nisu, nije ovdje. Koja? Čuvu ti. Čekaj, ne mogu da se koncentriš, znači sve ti u glavi. Ja se to sve kupuju tamo na bulevaru, one divlje tamo divlje. Znaš u bulevaru ono na gajzu? Da, to je Soma i po dva. Znaš ono na gajzu dobro tamo? Tamo svi kupuju te originale. To provališ? Samo Macino je original, piše Made in USA. Piše Made in USA. Ona to baci kada... Ja sam samo jednom imao Nike Made in USA. I to teško ištampati u pičku materinu. Ujebote, sam mislim... Ne, ovdje iz Amerike. Da li im sada se suši na časku? Pa da. Što je ono? To je bilo pre 20 godina. Teodorice. U Americi nemaš rudar skuplje patike od 50, mojima za 100 dolara neke baš specijalne. Te, brate, ali za 50, u, ovo što je kod nas 200 fazon, eura, to je 50 dolara u Americi. Fazon, u Americi ti Fly četvorke koštaju 80-75 dolara. Eto. Dolara. A koliko je kod nas? A kod nas dve glave. Eto, vidiš. U Americi ti je gorivo, hrana i garderoba jeftina. E, a ostalo... Moraš da ti plan. Kopio? Još ti si. Prijanje. Zato što sam gorim sa... Gorim, znojim se. Slobo, i ti gledaš! Mislim da bi meni prijali hladni obrez. Misliš? Ja mislim da će ja umreti u ovri, ali... To će biti dobra priča za Tinkera sve. Biće dobra priča za sve i za moju mamu. Anka... Vagolanka. Ne ozbiljni ste vi. Uopšte mi nije do seksa, nedostaje mi seks koliko mi miris pičke nedostaje. Sad kad bi neko rekao da je ne bi jebal, polizao bi ti pičkicu. Sram te bilo, što ti tako ne? Kažem, nije mi do seksa, ali miris pičke mi ne nedostaje. I to da je neka druga, treća grupa, baš onako da malo zakiseli. Joj, povratiš mi li čuti, molim te. Pa volim i rado ga se sećam. I ja volim. Pa ovo, a izgleda čolak ne voli. Voli, voli, pa spavali. Spavali smo. Kad? Vodili smo ljubav. Kad? Vodili. Jel zajebavaš? Ja ti kažem odmah. Au, govno jedno, kockasto, ne prijavljuje. Kockasto. Opasum, gde si? Evo ga ovdje. Opasum! Opusti ga, sad gledam sjeba. Ajde, večeras na žurci malo. Ajde se opustim. Opasum, ne fališ se da si ga meto. Ne fali se. Isto, Neno. Neno. Pa zato on pobegao od tebe. Možda da nisi ti loša u krevetu, pa zato on raskinuo s tom. Pa šta mu... Onda... A zašto onda pobegao? Čija je ogrla sada? Ma neka devojka napolju, jedna vidiš. Kaka devojka napolju, ta ga ne čeka više sigurno. Kaka devojka napolju, što mu je? Koji ti dečki što ima? To tu što ima. Evo ga na ovdje. Kurda, vrati bolje. Nisam kao devojka. Čuo on devojka kriminala. Kad će ga ostavila 10 puta već. Pa nego šta, nije devojka luda. Da, se ljubi Sanđeva pa se ljubi sam. Pa da. E, moraš ga malo. Ovo šalga je odlepio, bojite se, kaže da si previše ozbiljno sve shvatila. Ne, ne, iskreno. Ja mu nisam tražila ovdje ni vezu, ni tišću, ja sam rekao ovdje sam došla se zabavljam. Kaže da se ložiš na djeliti, a on se najviše loži. Nije, nije, zaista se ne ložim, ne. Nisam ja. Ja i na takmičenju sam bila skoro do polufinala, ali nikad nisam ovo gledala. Pošto spinku projekat. Da. Znači, mora se pomirimo večera za žurku. Sad ću, mora se poljubim u ustama. Na žurci, da, sad ću. Neće on da krizna prijatelja. Pa neće, zato što ga neće. Drkaju. Vi ga drkate zato što on bi meni mili u puta rekao da mu je stalo. Jel da? Taj danas mi je rekao isto. Pa šta onda, što neće? Šta? Šta je to? Pa neće javno, znaš. Pa dobro, nemoj ga dobro, ti hoće onda, budite ne. Budite dobri, družite se da. Polako, posustaće on. Jeste, ne može odmah. Mogu da ga upregnem sad, ne je fora. Чуть. Ну как?
Šta je tu strašno? Kako? A pička mu, me. Opo su me, dođi! Bravo, Ed! Ja mislim da nije ništa strašno voditi ljubav, to je strašno. Pa nije. Pa nije. Ima gorih stvari što ljudi uradi. Ćuti mi, gospodine tipeci. Toga dođete, pa vi sami pričajte. Pa ne, više mi dojedule, ste spavali, ste spavali. Jesmo, spavali smo. Više mi je do ovde, razumiješ? Dobro, ispoj džentlmen, zaštitio te, nije nikome neko. Pa, mislim. Tam, tam. Viš ti kakav je to otrlič od frajera. E, moj Ana, i ti bi najebala. Mhm. Ne znam, čole kaže da je napolju samo top modela šeća. Teodora, samo da nema takav iritantan glas, da nije toliko stavite. Njegova bića. Ne znam koji je. Došla ona u farve kod njega. Da? On je odvojio dvorište, mislim da ja snimaš. Kaže, ako nemaš za kiriju, prodaj moj bob. A laž. Moj kjega pitao to u studiju. A šta je rekao? Kako fališ, rekao vam to kako imaš financije, na polju, kako si ušao radi reklame. To i meni stalno govori. Ja kažem, rekao, šta si rekao te odvori, kaže ništa. Rekao, ja mogu sad da ne snimat. Rekao, da prodam mobil da plati kiriju. Pa, to smo malo upali u probleme. Nema uopšte zatvoreno je to što on priča. Ovo što sad priča. Taj tatu. To ne radi. A gajba u Beogradu? Kako? A bila bi mama tu, ne bi spala kao što obaže kod tetke. A ovaj... Dva apartmana na Zlatiboru. Čekaj, ne moguće da je sve slagao. To je porodično nešto možda. Da. To će tek da bude. Ne, gledam da čovjek sve žela. A jebi ga. Ali ima pravo. Kaže meni, brate, meni kao krivo to što ti misliš da smo mi svi napolju nebitni. Nebitni smo, znaš da će biti bitan. Ne bi bio u realitu. Da. Ovdje dođe da je to tako, ušao bi čola u reality i tako ti. Koliko je njih molilo da dođe, koliko je njih zvala produkcija. Čak nije vala neko molio da... Ima upravo pričamo sad. Ja ne bi ušao da ovaj... Ti misli da bi njega zvala? Mavljat ću je ovako da bi ne budu... A kako možda moli? Pa lepo, za određen kubi. Pa daj, baš njega izabrali. Moraš imat nešto da bi ti izabrali. Ja nisam pričao, ali meni je činjenica da me je Mića pomirio sa njima. Inače, ja ne bi došao nikada. Sada da nije on insistirao, hajde se pomiriš. Finkov projekat. Mislim, ja sam zasor. Mada se ovo super ovdje snašao. Da, mene je bilo sramota, zato nisam se pomirio. Bilo mi sramota, sam zasor. I nisam se pojavljivo. Za reality? Da. Bane, top za reality. Pa i ja sam mnogo pričao. Ovdje, tamo ne. Zbio mi kje ti tamo beš? 7 meseci mrtvih. Mrtvih? I? Pobegao, posle se vratio pa dogovorio da izađe. A tamo mi je gore, tamo se samo vidi nebo. Tamo samo nebo, brate, vidiš. I tuku. Tuku, nemoj priču. Kako tuku je? Sve sam ja to rekao kad su me zvali, da su mene ubeđivali, da sve mogu ti reći. Ne su zvali za Maldive bili ono kad je bilo. Uđi, ideš u boka. Sve što sam znao od reality učestnika, ja sam njima rekao. To radite, nije istina. Tamo ko uđe, taj zakop po sebe. Tamo povratka nema. I ja se rešim. Ne da pričam o tom. Te sad kažem ovo, veće sam tamo dobio nego ovo. Moguće da vi komentarišete mrtvu tursku seriju i da se iščuđavate. Gde je ubio? Pa poslije dijagonalno, leva ruka, desna noga, desna naga, leva ruka. Koga je ubio? Nemoj da pričaš. Čekaj da vidim evo te. A da nije ovo sad? Pa dobro, to je isto. Ja mogu da ti Luna ložiš na to? Totalno razočarenje. Pa to je scenarijo, to je poenta da bi vi gledali. Kao što je on sad ovo, pa to kao da 5 godina imate. E da spavim bar malo, koliko ima sad u prilike, zna neko? Pola 8. Ja sam šokiran.
Ljudi gledaju tursku seriju i nerviraju se kao, povajte ovo, kao da ih ovi čuju, to je scenarij. Ja samo razočaravam ovako, što ti kažeš, precrtavam. Družaj, ja. Ej. Ja sam saznam da jedna osoba, toliko pravna, toliko glupa, da sam šokiran. I šoku sam da čovjek koga cijene i to što mi to ne vidi. Druže. Diskutabilno. Jebala je zla da nema dalje. Ljubav je slepo. To da. Druže, ja gledam sa strane sve vas. O, ne vidiš. Da se nerviram. Ja sam pričao s njim oko da 10 puta. 9. Uže to scenarij, to da komentarišeš, zašto, ja i što nisi, ja. Kad kreneš da pričaš sa glumcima, to je kao babe kad gledale Kasandru pa pisale peticiju. Da. Druže, to me na ovo me na to podsjeća, ne vjerujem da ovo postoji. Dobro, nije jedino. Što mu u životu nisam pogledao tursku, indijsku, ne znam, špansku seriju. I to, ono, vređe inteligencije. S Kevom nisam pričao. Po 2-3 nedelje zbog toga. Puno agresije, puno suza nekih, plakanja. To nije loša gluma, loši kadru i kao pauza u pornićima sve te serije. Sam, ali se niko ne jebe. Scene u tih španskine kao pauza u pornićima, ono pre nego što će se pojebati, pa imaju ono malo dijaloga. Pa najjače su mi to ono kad krenu one face da prave oni španci. Znaš da prave te face kao kad nešto gleda? Da. Jesi gledaj kad mladu nevestu? Ne. Ja sam to brao. Mala nevesta. Mala, kako? Ne. Da, to pa sve kao? Da, serija treća. Ona zine i prođe 20 minuta i idu reklame 20 minuta. Znači, nećemo si Lončić, to ti je muzika. Ispada je Lončić kao kreće muzika. Da. I oni svi onaj Lončić gledaju. Vlas. Vajki. Vlas. Ispada je Lončić muzika. I ovako. I ne pomjeraju se. I oni idu reklame. Vraćaj se reklame i dalje. Vlas. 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 A muzika ona, zamiravaju. Da. Na kojoj to je televiziji išla? Pink. Ne, jesim da. Tri godine traje. Tri godine traje! Pa kažu, godina prođe, mlada ne veste nikad. Tri godine serija traje. Dalje, realno. Kao kad nikad isto ubu na televiziji. Kad je završila snimanje, ubila se. Ej. Ta gumica glavna. Jel me zajebavaš? Majke. Jel me zajebavaš? Majke. Prelepa je bila, jesu. A ne verujem ovo što se rekao sam. O, Miki, ja što... To bi možda i produžili, nego ona se ubila. To ti kaže, došla sam ubisno. Pronaše obešenu sobi, obesovat će. Ne mogla da izdrži više. To, kaže... Luna, nemoj da zaplačeš, molim te! Oni su samo snimali te epizode. Ja ko zaplače na turske, te indijske serije, to ne. Plače Jelena Golubović. Evo vidim, ja bi odmah te ljude u ludnicu poslao. Jelena Golubović. Utma ne ispitivaju. Pa Jelena, to je serija, ko bilo? Nisko budžetna. Nisko budžetna. Umire, deda, umire i ona. Ej, jel prave face ovako svi neke? Miljane! Miljane! Luna. Miljane! Jel prave face? Čuo ti plaću svi, jer vem ti sunce. Sve si upravo. A mene blam, druže. Bojke, mene blam, s kim dišem ovdje, lebaj se. Ovo je glumac, čovječe. Plaču. Malo kažu. Jelena, ja ne mogu raditi. Ja ne mogu. Plače na tursku seriju, ja lebaj se. A, u slobo. E, deda, deda. Ode, dekar. Dekar, jebom li ti, deda. Me, deda, bio najinteresantno. Gaj, vam mogu da mogu. Sada ja umukli, umukli, ti si toko nevaspitan. Sada bio kod kozmetičara, pa ostale fleksice. Loši si čovjek od Mića. Jebote Mića. Znaš, pola glavića. Najlošiji si čovjek ovde, najlošiji. Ja sam realno. Čovjek umire i ti se smeješ. Čovjek umire na filmu, debilu. Ja sam svoj život rizikovao nikad nije na ovom, pacijent nije umro. Majmunče, ti meni pričaš o umiranju. Koja gaziš preko mrtvih, čuješ mrtve i žive. Moja dete, žena ili neko.
da gledaju to i da tako zaplaču ko vidi. Ja bi im pucao u noge ovako s pištoljem. E, Miki, da ti ne kažem šta. Da ti ne kažem šta. Sjaši od mene. Bolje knjigu neku uzmi pročitaj. Sjaši od mene, bre. Šta te ne boli uvo što ja plačem? Idi, bre. Otko ti znaš zašto ja plačem? Jaoj. Ajde, bre, jebi se tamo. Ženu bi malo... Mrš, bre, ajde, izađi napolje. Izađi napolje tamo. Na turskoj feriji ili indijskoj. Budalo jedna, ne obraćaj mi se više. Mesi, pogaču na vrh planine, tu ima... Zađi napolje, ajde. Debili jedni. Vi se slanjete tuđim suzama, kakvi ste vi svi ološi. O, Zorana, šta je? Znate zašto ja plaču? Što ti ne zapačiš na cijemo ti na takvom govno jedno drveno? Vidi se ko ima dušu. Ajde, brate, umirati. Sve se poliraš. Je, može neko da mu kaže da učuti? Možda je pučeš da pura si ti. Ovo viš da niko imaš da učuti. Ko nabijen, ovo nisi da u životu. Pa nek priča, da je toliko zalo. Vidi, Istanbul more ima jebati. Zapadna je istočna strana. Evropska i... Umro deda! Azijska. Azija, Evropa. Majke, mu ubio ga Zekir. Zekir Džekir ga pogodio iz pištolja. Evo viš, deda, kaj si? U sedmoj epizodi. Kao da si ubio od alkohola, gledaj. Nema ono, dvoje su ostavili na pumpi. Na kraju, za onoga što je ubio dedu. Ne, za njegovog sina. A sin će da izda Čale? Da. A Čale će da izda čerku. I ona će narode ludo dete, da mu kažu da je glumica i posle će ga u realiti. Da laje ovde. Zuhe! Zuhe, halt! Zuhe! Deda, idem nađi Zuhre, doću posle. Da ga ljubiš, ne rikne. Idi, Juri, Zuhre, deda neće nigde, slobodno budu. Još žrtve porlicu, da goje. Ne smije rekao režisir. Po kralju, ovo je serija, šta je ovo? Ante, više sa ovo prezno i potpuno nerealno. Kako sad oni baš sad opet najsu? Da se zarabi u porodinu, još tri gutne more. Kao živ. Na more, sviđa sad ima more. Oće, ima pištolja. Znači da ih ubije srndač. Evo su u košutnje. Pa je liči. Lipovačka šuma. Nije baš ovako lipo. Kad su pre ovoliko duboko zašli, jemo. Reku je režiser. Koja je serija? Sad će on zjednog pojednog sleđa da udara. Njemu da provalim koje je drvo. Mislim da ima graba. Cera. Ima i cera, ali... Eno da cevi za njega. Jest. I Jasenčić poneki. Lepa večera. Gdje ćeš malo, sada najzirinu? Pa jeo, samo skoro da sam gladan. Nemoj, neću, neću jediti. Pa ne, znaš ide žurka, još te na žuri. Ništa, izmjela sam. Sve bilo čim. Ko? Ma svi ovi ovdje. Šta? Evo te možeš čovjek da plače, svi ovdje to suđuju što plače, što plače. Plače zbog nekih svojih razloga. Šta je? Bio je ovi Miki prvi retmačer, mi se obeću u životu, više nikada. Miki, što je retmačer? Zato što je krijan u šumi. Sam se sjetila da su mi deli, pa to sam da plaču, mi sam mi svi počeo da mi napadio što plače. Pa zvore koliko vas? Ne bili jedni, on to govno oži. Nije on mislio na tebe, mislio. Meni, u mene je gledao. Ma, ajde, mine, ne molim te, pusti. Kao svaki dan. Imam kao devojku koja je opačena, ovak se jebi je kao uvoj upucu, ako treba te upucu. Nije rekao devoj za decu. Ajde. Ajde, bre, pali tamo, ne obraćaj mi se, ne obraćaj mi se.
Ne obraćaj mi se, to što ti nemaš srce, to mene apsolutno ne zanima. Srce za tursku seriju, pa ne mogu razpovedati. A toliko ti znaš zašto ja plačem, bre! Otko ti znaš? Da ti znaš po čega ja plačem? Ne plačem zbog serije. Jeli, ti znaš po čega ja plačem? Ja sam rekao zbog turske serije. Vrš tamo, bre! Odjebi, bre. Ne plačem zbog serije, idi u kurac. Ne plačem, ima razlog zašto plačem. Bole me dubi, ja sam rekao zbog turske serije. Pa niko ne plače, ali pusti nas da gledamo. Gde ti nas pomiri, veš? Vidim da komentarišete to, serije. Ostala Anđela, komentarisala je ona, čuo sam tamo. Postovetio se s nekom svojom situacijom. Pa dobro, ja kažem glupo zbog turske serije plakat. Jed se sviđa ova, ne da čeka kad će da izvodi Kitu da mu vidi, da bude srećna, ona sam zbog toga gleda. Ona ima svoju disciplinu, ona čeka da mu vidi vičgla. Ona mi liči na blafa. Čela mi liči na blafa. Da mi ne voli nešto pred putanje, to kad ono da mi... O, ima i on put! Gnoji čeka. Evo, ovo je baš najšli, sa glavnog puta skrenuli na ovaj zemljanju. Dođi vam. Ja pomeram zbog njega sad. Od sad i ja ovo gledam. Evo i krenu se face da pravi. Sjeti sad meni u križu. Sad će deda doživi. Šta su upucali deda? Da. Živ. Ovo mi srećno mesto, nije ništa, ne desi, sad se mi razboleli su. Ušte nije to pojena, da volim je dupe za sve. Opet su se zeznuli! Čura, rediteljka! Rediteljka, dračka! Brzo dovezi auto. Brzo dovezi, da će klošnu da ga dobi.